Pandemija koronavirusa uslovila je da se i mnoga kulturna dešavanja, ne samo u našem gradu, u čitavoj zemlji, u čitavom svetu, otkazuju, odlažu, pomeraju za neko bolje vreme. Ono što je aktuelno je održavanje online pozorišnih predstava. Nedavno je u Kragujevcu održan jedan takav festival na kome je učestvovalo i Gradsko pozorište u Smederevskoj Palanci i na ovom festivalu, sa ovog festivala, stigle su i nagrade. Ne samo o nagradama, već i o tome kako pozorište i zapravo kulturni centar u Smederevskoj Palanci funkcioniše u vreme epidemije koronavirusa. Razgovaramo ovog jutra sa gospodinom Draganom Isailovićem, vršiocem dužnosti direktora kulturnog centra. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, pomenula sam pandemija koronavirusa, mnogo šta je poremetila na neki način, pa i održavanje i kulturnih dešavanja kada je u pitanju vaš kulturni centar, gradsko pozorište, bioskop, kancelarija za mlade, ali vi imate i druge, vama je pridodata i delatnost turizma i sport i turizam. Pa šta da kažem, svi smo svedoci ovih mera koje postoje i koje mora da se sprovode da bi se zaštitili od stvarno neke masovne zaraze. Mi u kulturnom centru primenjujemo, znači, propisane mere. Mi smo od našeg ministarstva dobili taksativno, znači, šta posebno ta organizaciona jedinica za pozorište i bioskop moraju da sprovedu da bi imali publiku u sali. Mislim, nije neki problem, to se radi, čekamo prosto da prođe ovaj period i da se, znači, uslovi vrate onako kako je bilo pre same pandemije. Tako da se ubrzano pripremamo, a to znači radimo programe koji će posle ove pandemije biti na našem repertoaru. Pored toga, ono što je, samo da kažem, vrlo važno za ustanovu Kulturni centar, to je da je Republičko ministarstvo za informisanje i kulturu raspisalo konkurs svake godine koji se zove Gradovi u fokusu, gde daje određena sredstva za namenski za održavanje zgrada infrastrukturno, da bi se prosto ta osnova, znači, kulture poboljšala. Mi smo ove godine konkurisali sa tri projekta. Prvi projekat je vezan za energetsku efikasnost koji podrazumeva izradu, znači, kompletne fasade zgrade ustanove Kulturni centar, stolarija i krov. Onaj deo krova nad salom pozorišta, s obzirom da je pre nekoliko godina krov nad salom bioskopa odrađen. Pored toga, drugi projekat koji je vrlo važan, a to je instalacija električna na sceni i u sali, znači, pozorišta, samo taj deo, sa kompletnom opremom, jer naša oprema, znači, trenutno u pozorištu zastarela, znači, prosto nije više adekvatna za upotrebu. I treći projekat, to je zamena sedišta u sali pozorišta. Mi se nadamo, bar prva ova dva projekta, gledano po nekoj važnosti i stvarnoj potrebi, da ćemo to sigurno da dobijemo. Mi imamo urađeni projekat mašinskih instalacija, znači, podrazumeva grejanje, odimljavanje, klimatizaciju i ostalo. Ostalo nam je još da odradimo projekat za kotlarnice. S obzirom da jedan taj deo koji je predviđen za kotlarnicu nalazi se u gradskom parku, ozakonjenje je odrađeno, tako da sada možemo i taj projekat da odradimo i da se u novembru mesecu pojavimo na konkursu Ministarstva za energetiku da dobijemo i novac za grejanje. To nam je možda jedna od najvažnijih stvari, jer mi se trenutno grejemo salu na ugalj, na kotao. Svedoci smo da vrlo često zbog vazdušnog pritiska se park napuni dima prilikom loženja i da prosto i sa te ekološke strane je definitivno, znači, potreba da se to zameni, a sa druge strane velika je potrošnja električne energije zbog tih depoa, kancelarije i ostalo koji mora se graju na struju. Dakle, očekujte da u najskorije vreme ovi projekti budu odobreni. Što se tiče Gradova u fokusu, najkasnije do 1. aprila, to je, znači, sad ovih dana znaćemo, čućemo lepe vesti sigurno. Nadamo se, svakako. A do očekivanja i lepih vesti i do, eto, realizacije čitavih ovih projekata, ipak se uz poštovanje epidemijskih mera radi u gradskom pozorištu. Pa radi se, evo, što se tiče organizacione jedinice pozorište, koje je, ne da kažem, najznačajnije
najznačajnija, ali i sa najdužom tradicijom. Mi ubrzano radimo na pripremi izredi novih, znači, predstava, a i prosto oživljavanju, održavanju predstava koje smo uradili u međuvremenu. Jer svako amatersko pozorište ima bar tri predstave, recimo, po svom segmentu, ne znam, omladinska, dečija scena i seniorska scena. Što se tiče našeg pozorišta, seniorska scena ima dve urađene predstave i trenutno radimo treću. Znači, počeli smo pre nekoliko dana da je radimo i završit ćemo je negde u prvoj polovini maja, s obzirom da je to vreme kad treba već da bude gotovo i da bude premijera zbog Kulskog festivala koji je vrhunac okupljanja amaterskih pozorišta. Tako da ćemo sigurno tu predstavu dotle da izbacimo. Umeđu vremenu smo sa predstavom Šta je sobar video po tekstu Joea Ortona u režiji Pavla Jozića gostovali nekoliko puta. Prvo smo bili u Senti u oktobru mesecu, posle toga smo bili na festivalu u Požarevcu, to je online festival gde su dva naša glumca dobila nagrade glumačke, Sanja Dojčinović i Ivan Jeremić. Posle toga smo, evo, ovaj festival koji ste pomenuli u Kragujevcu, mi smo i ranije na njemu učestvovali, isto smo učestvovali sa ovom predstavom i naša glumica Ana Karapandžić-Vuković je dobila nagradu, a i autorke kostima Radmila Mihajlović i Ljena Marinović su takođe dobile nagradu, što je, ovako da kažem, pohvalno. Ali, eto, rekla sam da se i na neki način probe i održavaju. Održavaju se probe. Evo, mi smo počeli, znači, da radimo tu novu predstavu. To je predstava po tekstu Epitaf, Dore del Bianco. Ona je rođena u Puli, živi u Hrvatskoj. 1980. godine je rođena. Tekst je komedija. Biće stvarno ovako vrlo zanimljiva priča. Režiju radi Miroslav Miško Petrović iz Kragujevca, rođen 1984. godine. Namerno pominjem njihove godine rođenja jer smo hteli prosto da malo sveže snage uključimo. Ovaj tekst je napisan 2006. godine, tako da nešto novo uđe i novi ljudi da malo osveže celu tu priču. Tako da mislim da ćemo to u roku, znači do prvog vikenda u maju da završimo tu predstavu. Pored te predstave imamo urađenu predstavu Kaskader, koju je uradio Miško Jelić, bivši direktor Ustanove kulturni centar, po tekstu Bratislava Petkovića, bivšeg ministra za kulturu. Nju smo uspeli samo da odigramo kao premijeru, međutim sad kad bude doveden selektor, znači kad budemo prijavili učešće na Kulski festival, prijavit ćemo sve tri predstave. Tako da prosto u maju napravimo jedan mini festival naših predstava i da malo povučemo publiku da se vrati onome što je radila i ranije i da to prođe bez nekih ovako problema. Pored toga, mi smo pre 2,5-3 godine oživeli i lutka scenu. Nju je, da kažem, osnivač pozorišta u ovom posleratnom periodu Masuka, 49. godine, pored svih organizacijnih delova pozorišta, znači te seniorske scene, omladinske, dečije, imali smo i lutka scenu. Sad smo to obnovili, tako da će tu predstavu da radi Pavle Jozić, naš, znači, radnik, naš umetnički direktor, ali je bitno da će taj lutkarski deo uraditi Irina Somborac, koja ima iza sebe stvarno veliki broj tih dečijih predstava lutka, tako da mislimo da će to stvarno da bude na nivou. I pokušat ćemo da oživimo ovu našu staru predstavu Papirni, isto lutka scenu, sa ansamblom Plančke gimnazije. Svakako polako se pripremate za taj period kada će na neki način i ova situacija sa koronavirusom da se i smiri, kada ćemo zapravo ponovo moći da krenemo u pozorište, a mi smo navikli da volimo i da idemo u pozorište, da gledamo dobre predstave. Osim pozorišta, evo, pomenuli ste tu i bioskop. Pomenuo sam bioskop. Bioskopske predstave su se odvijale, održavale su se u sali pozorišta. Mi smo to radili sa stvarno najvećim prikazivačem u Beogradu koji drži te bioskope, međutim, prosto sužavanje i smanjenje broja prisutnih gledalaca uticalo je i na to da oni po manjim mestima prosto odustanu od prikazivanja tih projekcija, jer moraju da plate i autorska prava po predstavi, moraju da plate ljude koji treba da dođu, opremu,
tako da se to ne isplati i za sada je prosto u stanju mirovanja. Mi smo bili čak dogovorili za februar da odradimo neke filmove koji uopšte nisu ni prikazani, prosto stoji i čekaju da prođe korona. Međutim, onog momenta kako smo se mi dogovorili, tako su bile ove mere strožije i došle do zabrane publike za bioskope i onda smo prosto nam ostaje da se čekamo bolji period. Naravno, tu su i ostale jedinice, šta se tu dešava? Pa, što se kaže sporta, mi smo više sad usmereni na taj deo održavanja tih objekata i hala u kojima se odvijaju ta sportska takmičenja. Imat ćemo i neke pokušaje da prosto školu šaha malo, pošto imamo ljude koji imaju te sertifikate za taj posao i da upravo animiraju malo mlađu decu i preko kancelarije za mlade, a i preko postojećih klubova da ih okupimo i da ih prosto edukujemo. Što se tiče turizma, turizam će u nekoj stvarno morati da se čeka bolje dane. Prva stvar koja bi trebala sad da se dogodi, to je ovaj festival cveća. Prošle godine nismo mogli da ga održimo. Ja se nadam da će ove godine to da protekne. Sad imamo i ovu baštu bioskopa koja je vraćena u funkcionalno stanje. Znači, u njoj može mnogo toga da se organizuje. Ima električnu energiju i ostale stvari koje su potrebne. Imali smo i klizalište tokom zime. Imali smo klizalište, videli ste da je bilo posećeno više nego dobro. Dakle, eto, u želji da se situacija smiri i nadamo se da će se smiriti i čekamo da pristignu i rezultati ovog konkursa. Nama je to najvažnije za sada. Čini mi se, 1. april da vidimo šta je. Da bi se sredila i fasada i stolarija, krov i instalacije na sceni. Znate kako, zgrada je 1700 kvadrata korisnog prostora, znači unutra plus bašta bioskopa. Znači, to je jedna od većih zgrada. Tako da stvarno treba da se mnogo toga uradi, decenijama tu nije ulagano i to je došlo do momenta da stvarno mora se uradi kompletna rekonstrukcija. Nisu mala sredstva, ali jedno po jedno. Da se polako sređuje i da sledeće godine, eto da kažem, da poželimo da se Svetski dan pozorišta koji se obeležava na sutrašnji dan dočekate u sređenom objektu. Ja se nadam već preko leta da će to polako da dođe sve na svoje mesto.